Pa veoma zadovoljno, naravno, veliki trud je uložen u sve to, s obzirom da je nas samo 9, možda čak 10 ljudi koji učestvujemo u svakom sportu, tako da je ovo jedna velika nagrada za mene, s obzirom da sam u svakom sportu učestvovao gde je bila opština. Eto, ovo je veliko priznanje i veoma se zadovoljno zbog toga. Apelo i na žensku ekipu naše organa uprave da se aktivnije uključi u ovu organizaciju, jer pred svega je lepo druženje, a onda znači idu tu i medalje i sve pored toga na kraju vidite da je ove lepe manifestacije gde se svi okupimo.